Danas je u Šidu održana audicija za najveće muzičko takmičenje mladih u našoj zemlji, Srbija u ritmu Evrope. Mladi starosti od 14 do 21 godine mogli su da se prijave putem Instagrama ili dođu lično u kulturno-obrazovni centar i predstave svoj talenat. Kako ste vi zadovoljni sa odzivom dece i onim što su oni pokazali? Kako audicija odmiče, naravno ja uvek tu tražim kvalitete, tražim zamerke, šta bi moglo da se popravi, naravno kod prijavljenih kandidata. Mi već četvrtu godinu u stvari za redom smo ovde u Šidu i kada vam je negde dobro, onda se tu i vraćate. Tako da naša saradnja sa lokalnom samoupravom je odlična i zbog toga smo opet ovde i biramo najbolje od najboljih koje nam je opština ova ponudila. Tako da mislim da smo i ove godine dobili tim koji može da opravda prošlogodišnje drugo mesto, što uopšte nije mala stvar. Postojalo je mnogo većih opština od Šida koje su zauzele niže pozicije na našoj rang listi. Šid je u konkurenciji od 24 grada bio drugi i to je za svaku pohvalu, tako da minimum što možemo da uradimo jeste da se potrudimo da Šid najmanje bude drugi ove godine, ako ne i pobednik. Kandidatkinje koje su se takmičile u pevanju pevale su u prvom krugu a kapela, a potom uz matricu. Odabir je bio putem sistema eliminacije. Za našeg predstavnika izabrana je Teodora Stojšić, kojoj neće biti prvi put da se takmiči na ovom festivalu. Prošle godine sam izabrana za predstavnicu opštine Šid, veoma sam oduševljena, jako smo dobro plasirani, drugo mesto. Ove godine sam došla ovde da se pokažem još boljem svetlu, tako da imam jako velike očekivanja, mislim da ćemo ove godine, mislim da je ovo naša godina i da bi sad mogli na prvo mesto da odem. Među igračima za završnu svečanost na festivalu plasirale su se Jovana Miljković i Isidora Arišić, stare 15 godina, obe iz Šida. Svoj nastup i igrači i pevači imaće priliku da usavrše na pripremama sa instruktorima pevanja i scenskog nastupa. Takmičenje Srbije u ritmu Evrope biće emitovano uživo na Prvoj srpskoj televiziji u septembru mesecu iz sportske hale u Srbobranu.